Bila je sad frka u Pinku i Zvezdama, da. Posvađala si se sa Aleksandrom Radović, posvađala. Ma nisam, da. Pa dobro, to se nešto dobro. Desilo. Ti s njoj rekao nešto ona tebi da. I itd. Šta je ja tu prava iskrena, istina? Ja sam iskrena, stvarno, što se tiče Aleksandre, ona je stvarno ono, kvalitetna pevačica, dobra pevačica, čak i volim njene pesme. Ali jednostavno samo sam reagovala na to neko foliranje. Ja ne volim, znači, kad neko nekog podcenjuje. Stvarno to mrzim. I jednostavno, ćutala sam, trebala sam da kažem kako je dečko otpevo, jednostavno nisam mogla da izdržim. Smetalo mi to što je rekla, jednostavno, da ona mora na čišćenje posle ovih pesama. A pritom, jedna Zorica Brunslik, koja je stvarno legenda naše narodne muzike, se sve vreme njoj obraća sa vi, Aleksandra, znači, poštuje ceni nju, i ona kao mora na čišćenje posle neke Šabanove pesme. Znači, ja sam tu bila poludala, rekla sam, izvini, devojčice, devojko, gde ti živiš? Došla si u Pinkove zvezde, gde se peva 99% folk pesama, i ti kao, ne znaš, ja, fuj, ja, moram na čišćenje, ja, nije mi dobro, kao. Znači, jednostavno, ne volim to foliranje. Možda kažeš što mi se ne sviđa, lepo si otpevala, ne, ali ne kao foliranje, neko... Kao da idemo čišćenje, a to su ti kompleksi, znaš. Ti, mnogo ljudi iz zabavne muzike imaju te neke komplekse od nas, stvarno. Znači, ja ne znam, mi, majke mi folk pevači, Ceca, Dragana, Zorica, ne znam, sada nam Šaban. Mi su svi normalno se ponašamo, nikog ne podcenjujemo, ali ti neki zabavnjaci, znaš, ono, da li je to zbog te situacije? Kako vidiš da se ne kupaju po 7 dana, nema veze, to kao do jaja te vrata. Da, bravo. Znači, vas na kosa, murazir, da odem. I da ne, pa okej. Znači mi su ti radici, ono, vredni. Stvarno. Dobra, pazi, ali Aleksandra je sama u tom žiriju ispred te branše. Možda je to njen način da se odbrani, mislim. Pa nema veze, ono, naš. Da li ona ima način, kakav način, ali jednostavno svaki put se bude nešto pocenjivala. Znači, ja sam ti u fazonu, ne dire lava dok spava. Ne diram te, ne dire me. Lavicu malo luđa. Ko me dira, ja ću da kažem. Znači, ja nju nisam napala, ja se samo odvranila. Znači, ne volim jednostavno to foliranje. Pritom ti kao nešto pričaš, fuj, ovo, ono, to je za poštovanje, Šaban, Zorica. Uopšte mi iz folk muzike, ja sam mi par puta rekla da je publika na njenim koncertima vidljiva kao sa omoru. Pošto ima tu pesmu sa omoru. Znači, ono, ćuti, vrati, nemoj da pričaš. Znači, možda kažeš, nisi otpevala lepo, jesi, ona je stvarno stručna da kaže, jel? Ta donja laga, gornja laga, jel? Ali, stvarno, ne volim to podcenjivanje. Samo mi je to zasmetalo. Ali, znači, što se tiče nje i njenog pevanja, njenih pesama, misli se stvarno najlepše. A čekaj, vi ne pričate tamo između to kad se isključi kamera, pa pričate ovako privatno. Kakvim ste odnosi? Pa slabije. Slabija, nemamo vremena, zato što se to snima po dve emisije dnevno. Napravi se samo pauza neka oko 6 uveče za večeru i to je to. Stvarno, to se radi od 12 do 3 ujutru.